trenutna situacija je takva da u ove dnevne smeni od 7 do 19 radi samo jedan lekar, pri čemu imamo tri tehničara i dva vozača, tako da su to neke dve nepotpune ekipe. Lekar izlazi na hitne intervencije, s tim što ako se jave dve intervencije istovremeno, ova druga ekipa kreće ka mestu događaja, lekar se preusmerava takođe ka tom mestu događaja. Pokušavamo da odgovorimo koliko smo god u mogućnosti na osnovu ljudstva kojim raspolažemo. Da li pacijenti sve to razumeju? Jako je bitno je to pomenuti baš ove probleme sa kojima se vi suočavate, ako se ne varam, i godinama unazad. Pa ne nailazimo uvek na razumevanje pacijenata. Shvatamo mi da je svakom svoja muka najveća, ali postoji trijaža, ne samo kod nas, nego svuda postoji na protokoli na osnovu kojih se radi. Često nailazimo na osude pacijenata ako ih pitamo osnovne podatke o samom mestu događaja, odnosno o samom pacijentu. Jer da li ćemo, ukoliko imamo istovremeno dva ili više poziva, mi samo na osnovu toga šta nam pozivaoc da od podataka odlučujemo gde je prvo krenuti. I onda često to bude, nisam ja doktor, ispusti nam slušalicu, ili u afektu ne kažu dobru adresu. Spuste slušalicu i to nam predstavlja opet problem. Krenemo, kružimo, a u takvim situacijama su minuti važni.